ustavi. Sad jednog jesam. Možda i dvojicu. Ako dođu do ovih prvih vrata, viče. Mogu, ti si desno, a? Od mene. Da. Mogu da, tu... da, čuvam ovaj vrat. Da, da, tu mogu isto da dođu. Nemoj da koristiš tracere i jebote. Koristim stajno. Opet čujem kretanje, kretanje. Padni jebem ti mater. On se healuje, ja ga pucam. E sad, Bure, ste pokazali.